Upravo je, gospodine Marković, održan jedan jako značajan skup koji je pokrenut na inicijativu privrednika iz našeg regiona, ako tako mogu da kažem, kako bi se uspostavila što bolja saradnja privrednika iz Bugarske i naše zemlje, odnosno konkretno da se osnuje privredna komora, je li tako, Srbije i Bugarska. Evo da čujemo šta ste vi danas zaključili, o kojim temama ste se razgovarali. Evo ovako, ovo je danas pre svega bio informativni i promotivni sastanak. Dakle, iskoristili smo mogućnost da privrednike sa teritorije Pirotskog upravnog okruga upoznamo sa ovom našom inicijativom, koja je, kao što ste sami rekli, proistekla upravo iz potrebe i želje samih privrednih subjekata sa kojima Regionalna privredna komora Niš radi već dugi niz godina. Odakle je sve to krenulo? Jedan od osnovnih podataka, odnosno činjenica, je da je spoljnotrgovinska razmena našeg regiona sa Bugarskom kao inostranom zemljom na izuzetno niskom nivou. Bez obzira na činjenicu da nam je to najbliža susedna zemlja, bez obzira na činjenicu da je sva postojeća infrastruktura dovoljna za neku privrednu razmenu, imamo situaciju da nam Bugarska kao strana zemlja ne učestvuje dovoljno u spoljnotrgovinskoj razmeni i naravno i mi i privredni subjekti želimo da to tržište što bolje istražimo i da naravno nastupimo na njemu. Slične su želje i potrebe i sa bugarske strane, tako da smo, polazeći od ovakvih nekih osnova, nas pet partnera, Regionalna privredna komora Niš, Leskovac i Zaječar iz Srbije i Bugarski ekonomski forum i privredna komora iz Vidina iz Bugarske, došli na ideju o formiranju Bugarsko-Srpske privredne komore, koja će se baviti isključivo pitanjima vezanim za privrednu saradnju između Srbije i Bugarske. Naime, Regionalna privredna komora Niš, kao i ostale komore, partneri u projektu, naravno radi i sa Bugarskom, ali radi i sa drugim zemljama. Osnivanje ovakve jedne komore treba da doprinese boljoj saradnji, boljoj spoljnotrgovinskoj razmeni, zato što će se ona baviti isključivo pitanjima vezanim za Srbiju i za Bugarsku i pomagati privrednim subjektima iz Bugarske i iz Srbije, kako bi oni svoju saradnju i spoljnotrgovinsku razmenu na kraju krajeva doveli na jedan veći i uspešniji nivo. Ovo je sigurno jedan od načina da se iskoriste naši kapaciteti, zapravo kapaciteti obeju zemalja. Ja sam ovde mogao da vidim i predstavnike jako snažnih privrednih subjekata, kao što je Tigar, kao što je, evo recimo, Slobodna zona i još nekih privrednika iz našeg grada. Dakle, osim te polazne ideje da nas pet partnera u projektu koji realizujemo ovaj projekat, i to da napomenem, dakle, projekat se realizuje kroz program prekogranične saradnje Bugarske i Srbije, dakle, kofinansiranje od strane Evropske unije kroz IPA, predpristupne fondove. I naša osnovna ideja je bila da ne samo nas pet osnivača osnovimo tu komoru, već tu uključimo i same privredne subjekte i neke druge institucije. Tako da, pored pet partnera, imamo još pet osnivača. Tu su sa srpske strane opština Pirot i Slobodna zona Pirot, a sa bugarske strane su tu kao dodatni osnivači i privredna komora Vidin i dve firme koje će učestvovati. Dakle, novo osnovana bugarsko-srpska privredna komora ima ukupno 10 osnivača koji su, dakle, osnovali tu privrednu komoru. Privredna komora će biti jedna neprofitna organizacija, dakle, profit koji ostvari neće biti raspodeljivan svojim osnivačima, već će biti uključen u dalji razvoj aktivnosti same Bugarsko-Srpske privredne komore. I kroz neke naše dodatne aktivnosti ćemo nastojati da ta Bugarsko-Srpska privredna komora bude u stanju da da apsolutno sve potrebne odgovore privrednim subjektima i Srbije i iz Bugarske. Osnovni princip rada će biti takav da je jedna kancelarija u Sofiji, jedna kancelarija će biti ovde u Pirotu, one će naravno neposredno sarađivati i biti otvorene za sva pitanja i potrebe privrednih subjekata. Spomenuli ste prekograničnu saradnju, spomenuli ste predpristupne fondove, spomenuli ste projekte. Da li smatrate, recimo, da je moguće jedno privredno oživljavanje kroz projektno finansiranje? Pa, u svakom slučaju da. Dakle, projektni način rada je nešto što u poslednjih 20-ak godina uzima maha u celom svetu, evo polako uzimaju i maha i kod nas, tako da ta neka promena u načinu rada treba da nastupi i u samim privrednim subjektima. Jednostavno, tako se kreće, takvi su svetski tokovi, ne možemo mi mimo svetskih i evropskih tokova, treba da se uključimo to. E sad, ovaj deo koji se tiče programa i projekata koje finansira
ili kofinansira Evropska unija. To su specifične aktivnosti koje su nama kao Srbiji do sada na našem putu ka pridruživanju Evropskoj uniji bile ograničene pre svega na neprofitne organizacije i uopšte na podizanje kapaciteta same države, državne administracije i institucije koje su neprofitne, a koje svojim delovanjem učestvuju u poboljšanju privrednih aktivnosti, kao što je, na primjer, Privredna komora. Drugim rečima, sami privredni subjekti do sada nisu mogli da koriste ta sredstva Evropske unije. Ono što je jako velika mogućnost i ono gde nam takođe naši partneri iz Bugarske i Bugarska kao zemlja, s obzirom na to da je punopravna članica Evropske unije, može pomoći, je upravo korišćenje tih fondova koje će sada moći da koriste i privredna društva, dakle profitna društva, ali uz određene specifičnosti i uz određeni način rada. Jedan od tih načina, upravo taj projektni način rada sa kojima se moraju upoznate i sami privredni subjekti.